da mu Bog da snage da izdrži do kraja. Gospod Isus Hriste, spasi pomoj slugu toga, toga i toga i pomozi mu da izdrži do kraja. Da ne pohvali na Boga na bilo koji način, da ne izvrši samoubistvo, da ne postane, da kažemo, sadista prema drugima. Ljudi kad ginu, da krenu da se iživljavaju na drugi ljudi. Kaže, ako meni nije dobro, i tebi će da bude loše. Znači, da se molimo Bogu da čovjek ne pogubi svoju dušu, bez obzira s koje vere, jer mi ne znamo kako će Bog s bilo kojom ljudskom dušom, svaka ljudska duša je Bogu mila. Ako ja pomislim da je moja pravoslavna duša milija od duše tog geja koji je inoverac, ja nisam pravoslavni hrišćanin. Ja nemam ljubavi u sebi. Znači, Bog sve nas voli. E sad, koliko mi Boga volimo, to je drugo. Ja verujem da ja volim Boga i možda, moguće da i volim Boga možda malo više drugih ljudi, ali to ne znači da se neće moliti za njih. I to ne znači da Bogu nije, da je Bogu manje stalo, da je Bogu je stalo za svake duše, jer je Bog rodio svaku dušu. I naš je problem što mi ne uzvraćamo tu ljubav Bogu. Kroz homoseksualizam, kroz narkomanije, kroz bilo kakve zlikovaštva, kroz ateizam, kroz raznorazne New Age ludila, kroz svakojake tajne organizacije i sve što je zapravo suprotno Bogu. E to je drugo. Ali Bog i dalje hoće da se svi ljudi spasu. Tako da ćemo se mi moliti i za najgoreg neprijatelja, ne bi li se u zadnjem trenutku pokajao i zavapio Bogu.